Zdravo svima, ja sam Anđela Šutić, Čačanka, sa beogradskim akcentom sad već. 27 godina, a ovo je moja matrica iz E-mola, Deniza Dunajski. Dobro. Okay, ajde. Volimo Čačak, bar ja. Šta ćete pevati? Pevaće, u stvari, razmišljala sam da pevam autorsku pesmu, ali nešto se stidim pa nisam sigurna. Mm-hmm. Ne znam. Tako da Boris Režak, Anđeo. Ajde. Nataša mi je zapravo bila uzor jedno vreme kad sam bila onako klinka. Dugo mi je trebalo da shvatim zašto obožim se kada s drugim gledam se, a sanjam da si kraj mene samo kad bi noćas moja bila. Na sve bih pristao, grešio sam, sve sam priznao. Ti si anđeo, a ja sam slijep što ništa nisam vidio. Da si samo anđeo, zar ne znaš, jedino sam te. Bravo, i ajde odmah u autorsku. Ajde autorsku. Da, ovo je bilo. Pa ne znam, možda sam želela da je sačuvam za kasnije u toku takmičenja, da izvedem na drugačiji način, da je donesem na drugačiji način. Možda se to i desi, možda se i ne desi, ko zna šta će biti. Hej, ajde da se igramo, sad me nema, sad ima me. Hej, ajde da se ljubimo, da ne fermamo alarme. Ako zazvoniš mi ti, kad ne podnosim kritike, oprosti ću ti bar na tren, zbog vulkano erotike. Zdrava, bravo. Bravo. Imate tri da, predivni ste. Bravo, bravo Anđela. Hvala vam lepo. Predivni ste. Hvala vam. Spavaću kao beba.